jedne strane, budi malo loptu usput. Namestimo lak, to je malo bolje. Opusti ga skroz. Čos! Iđi Đole, malo gurni malo loptu, samo malo to je ti. On će politi onda, pa ludi. Gurni još skroz tamo, Đole. Gurni skroz tamo napoj, loptu. Skroz tamo, to. Jebao majku, što jesu. Mogu da mu izbijem, možda mu izbiješ loptu njemu sad. To. Dobro, ja? Odlično. Sad super. O jebo majku u pičku.